oko 12 časova danas u toku dana desio se olujni vjetar koji je veoma brzo i naglo podigao krov, deo krova opšte bolnice u Negotinu. To je oko nekih 300 kvadratnih metara i to je ono što je opasno, jeste što su to iznad dela operacionih sala, treći sprat bolnice, tu su ortopedske sale, znači taj deo krova je podignut, pretila je opasnost i za vozila, pošto je ispred bolnice parking za vozila, isto tako naravno ulaz u bolnicu gde cirkuliše jako mnogo ljudi. Zaista smo se jako brzo organizovali svi, u momentu smo zaista sklonili vozila koja smo mogli, ljude koji su prolazili, obavestili smo štab za vanredne situacije, sve javne ustanove koje bi mogle da pomognu i zaista su se svi u rekordnom vremenu stvorili ovde. Uspjeli smo, taj deo krova je otpao i odleteo, sva sreća, na dvorište, a deo je ostao da visi niz taj deo, niz zid opšte bolnice i taj deo smo uz pomoć vatrogasne službe, komunalne službe i tehničke službe naše, naravno, uspjeli da sklonimo taj deo koji je visio. U momentu je možda i pretila opasnost za deo bolnice koji je tu gde je taj deo krova visio, a tu su bolesničke sobe. Sklonili smo naravno i pacijente iz tih soba gde je eventualno postojala opasnost.